ovaj drugi deo skeđu videa. Još, pa šta se ovde desilo? Kakav je ovo nered? Moram odmah da ga sredim. Bolje da počnem. Svako ne bude. U ovom videu ne želim nikog da uvredim, samo želim da se naučim da je nešto poučeno. Kao i u prošlom delu. Prvo da počnem. Skupim. Kad sam radila pena mesto, idem da sredim sobu. Jako je ovde haos. Kad ću sve ovo da počistim? Čisto ovaj prostor pozamila Anđeli i sad ću dobiti. Neću ga više reći ću vama. Ovo sam nosila u ponedeljak, to je u petak. I ne vreću. Sad treba ovo da spakujem. Hajde da počnem. Koliko posla imam, nikad neću stići. Boje da požurim. Knjiga, ide ovde, sveska, ide ovde, eto tako, sad je dobro, i sređeno barem ovde.
konačno sam gotova. Nisam sobu sredila perfektno, ali čekaj, zaboravila sam da nam ne zastavim. Ovdje. Ovako. Ove papuče idu ovdje ovako. Ove čarne. Sada će baka da me pusti kod Anđele. Sredila sam sobu. Ja bih volao da idem kod Anđele, dugo li sam bila kod nje. Znam sada će me pusti, pa sam celu sobu sredila. Ovo sam sve spakovala, ovdje sam stavljala. Stanjenje. Sve je sređeno. Znam sada će me pusti. Stavila sam na to mjesto. Ne bih volao da se povam, skupo je koštao. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ja sam bio malo duža, ja sam se baš potrudila i ja sam Sketch. Lajkite ovaj Sketch i vidimo se nekad i subscribe se na moj kanal, šerujte ga, pišite radno komentare, vidimo se nekad na nekih videa, čao!